Gradonačelnik Subotice Jene Maglaj prisustvovao je svečanom činu blagoslova i izvršio predaju renoviranih prostorija mesne zajednice Palić. Szeretettel köszöntök minden kedves vendégünket, megtiszteltetésnek tartom azt, hogy ennyien eljöttek, elsősorban a testvérvárosi településekről, nem utolsó sorban a polgármester úrunknak, hogy el tudott jönni, hogy ezt a szép épületet majd megtisztelünk mindannyian, és a tiszteletes urak fel tudják szentelni ezt a felújítást, mert bizony ez nem rövid idő alatt sikerült elérniük, és megköszönöm azt újra, hogy el tudtak jönni, és átadnám a szót a polgármesternek. Köszönöm szépen. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, meg szeretném köszönni először meghívást ítéltek Önökkel, és Önökkel közösen adhassuk át ezt az épületet. A Palcsi helyi közösségünk az épülete nagymértékben fel lehet újítva, és azt gondolom, hogy ez a helyi közösség, illetve ez a település most egy méltó épületet tartott arra vonatkozóan, hogy azok az adminisztratív dolgok, amelyeket itt el kell végezni, azok méltó körülmények között is egy szép épületben vannak megtörténni, másfajta polgároknak, a palcsi polgároknak is egy új és szép épületük van. Mindenféleképpen fontos az, hogy az önkormányzat odafigyeljen a kültéri településekre is, és ebből kifolyólag azt gondolom, hogy egyik lépés arra vonatkozóan, hogy ez az épület is föl lett újítva, és valójában visszakapta a régi bankát, illetve a régi szépségét. Én majd megkérném akkor igazából a házi asszonyt, illetve a házigazdákat, hogy végezzék el azt a részt, amely az átadást illeti. Mindenféleképpen a palicsiaknak pedig erőt és egészséget kívánok, hogy használják ezt az épületet. Dámy gospoda, poštovani prisutni, ja bih meg rado Subotice se zahvalio vama na pozivu da mogu biti tu zajedno sa vama na svečanoj predaji ove obnovljene zgrade. U tom smislu smatram da lokalna samouprava treba da obrati pažnju i na prigradska naselja, a Palić kao naselje zaista zasluži da ima zgradu mesne zajednice koja je obnovljena, koja je lepa i da služi na čast njenim građanima. U tom smislu želim svima mnogo zdravlje i sreće da svi građani Palića na neki način koriste ovu zgradu za svoje potrebe i da je osjećaju kao svoju. Pa izuzetno smo zadovoljni zato što je ovo prekrasna jedna kuća, jedna vila između mnogo vila koje se nalaze na Paliću i ovdje u ovoj šumi se pojavila i ova kao administrativni centar. Mjesna zajednica je tu već jako odavno, nekad je bila opština i onda je 60. godina pretvorena u mjesnu zajednicu i to do dana današnjega. Mi smo ulagali puno na održavanje, međutim sada je i Republika Srbija i opština dala pristojne pare da se uredi. Prošle godine smo uredili krov, ovako kako sada izgleda, i sada smo iznutra uredili kompletno. S tim da će biti eventualno malo izmijenjeno i nameštaja, zato da bi ovih 8000 stanovnika Palića, pardon, sad je nešto malo manje, bile 8, sad je malo manje po popisu, da imaju gdje da se nađu, političke stranke, razni sastanci, i mi to dajemo svakom ono ko radi društveni posao. Ja jesam od tih i mi svi koji radimo u mjesnoj zajednici, osim sekretara, radimo ovo iz ljubavi. Ono što se radi iz ljubavi daleko je lepše. Čak i ljubav je iz ljubavi lepša, i onda kad smo radili ovako divnu zgradu, pomoću naravno novaca, novaca države i državnih organa, dakle fiskalnih naših novaca, onda smo itekako zadovoljni. I hvala Bogu da je ovako urađeno. Koliko dugo je mesna zajednica čekala renoviranje prostorije? Pa mi smo čekali jako dugo, a kad smo počeli da konkurišemo, kada tražimo, onda smo i našli. I ako se što više traži, više se dobije. Ko manje traži, manje dobije. Mislim da svaka mesna zajednica, posebno prigradske mesne zajednice, zaslužuju da imaju adekvatne prostore za svoj rad, da na neki način svaka zgrada mesne zajednice jeste lice inače jedne mesne zajednice. U tom smislu Palić je jedno od naših najvećih mesnih zajednica, Palić je jedno mesto koje je isto tako za nas veoma važno. U tom smislu je naravno bitno za grad da zgrada mesne zajednice bude sređena, uređena, jer to je na neki način naše ogledalo prema građanima. Ja se nadam da će građani Palića ceniti ovo što smo uradili, da smo u mesnu zajednicu, u gradu mesnu zajednicu sredili i da će sada to biti, tako da kažem, mnogo lepšem izgledu. S druge strane, oni će moći da dođu u jednom normalnom ambijentu i lepšem ambijentu da ostvari svoje prava vezano eventualno i za potrebe u mesnoj zajednici, a i vezano i za administrativne poslove. S druge strane, i ove prostorije koje imaju za zajedničko uključenje su primereni mnogo nego ranije. Nešto preko 5 miliona dinara je izdvojeno za ovo, tako da je popravljen kompletni krov, popravljen
su fasade, prozor i sok urbanizmu, da je novo, kompletno novo vrijeme urađeno. Znači, uradili smo sve ono što je potrebno da bi ova zgrada zaista bila primjerena i da bi na neki način bila dostojna za građane Palića. Ostalo je još nešto malo da se uradi, više vezano za pasu Monika Dinara, koje su sad zatražene sredstva jer nisu bilo uključene u projektu. Ja se nadam da ćemo i to do kraja godine uraditi. To su uglavnom neki višnjaci tu i neke sitne popravke, još tako da ćemo se nadati da imati mogućnost da i tu uradimo i da na neki način kompletno izvršimo tačku do detalja na obnovu zgrade.